Prvi prilog šalje nam Voja Radovanović iz Beograda. Naravno, tiče se srkanja kafe i analize naše štampe, dakle in medias stres. Listam novine, srkućem kaficu i to ništa nije sporno, pa tako saznajem sljedeće vesti. Neke novine pišu da je država pred bankrotom. Ako je za utehu, ni ja se ne osjećam ništa bolje. Onda dalje čitam. Kako će na jednoj konferenciji zvaničnici Srbije i Hrvatske sedeti za istim stolom? Neki analitičari su se tim povodom oglasili tvrdnjom da to što će sedeti za istim stolom ne znači da će kasnije imati iste stolice. Održana je konferencija o položaju Srba u regionu. Na kraju je zaključeno da na položaj Srba u regionu najviše utječe to da li su na rukovodećem položaju ili nisu. Premijer je povodom briselskog sporazuma izjavio da smo progutali najveću žabu i da će sada sve biti lakše, ako je za utehu naše bake sada mogu da odahnu, jer je mudro rukovodstvo na vreme primetilo da ne treba mešati babe i žabe. Gospodin Dežer je izjavio da su novi uslovi za Srbiju u stvari samo mit. Izgleda da je on shvatio da se kod nas sve vrti oko mita. Poslanici su raspravljali o slanju mirovne misije u Mali. Izgleda da više nećemo da se kačemo sa velikima i da nam je dovoljan i Mali. Iz organizacije Femen su poručili da bi voljeli da dođu u Srbiju. Mislim se nešto, to bih baš voleo da vidim. A verujem da bi dobili podršku svih onih koji su trenutno goli i bosi. Prema jednom istraživanju, narod je odavno digao ruke od političara. Ako je za utehu, političari još nisu digli ruke od naroda i gledaju šta bi još moglo da se digne. Iz Europe nam poručuju da smo zaslužili datum, pa tako ispada da smo godinama čekali na datum, a sada ćemo sa datumom na ulazak čekati godinama. Nadležni poručuju da će srediti naše pruge. Veruje se da će se ovoj akciji odazvati i sakupljači sekundarnih sirovina koji su pojedine deonice već sredili. Posle Beckenbauera koji se svevremeno našao u kosmosu i Srbija je dobila svemirske pravnike. Ne znam tačno čime će se baviti, ali verujem da će zastupati domaće zvezde. Stručnjaci veruju da će se ovoga leta nositi japanke. Mislim se nešto sasvim moguće. Ali bih ipak preporučio onima sa osetljivom kičmom da ne dižu ništa teže od 50 kila. Što se saobraćaja tiče, ako je za utehu, kod nas se svakoga dana menja režim saobraćaja. Ali se zato zbog saobraćaja nikada ne menja režim. I za kraj, upamtite, prošao je još jedan dan mladosti. Svaka čast onima koji su ga obeležili, ali verujem da se za danom mladosti najviše žali u starosti.